već odjednom mi Srbi, od onih koji su oslobodili prostor bivše Jugoslavije, postali smo agresori i fašisti, a oni koji su stvarali nacističke države na ovim prostorima, iznenada postadoše oslobodioci. Kolona tamna i nijema bdije nad gradom kojeg više nema. Ovo je još 1945. godine napisao tada mladi Branko Ćopić, opisujući samo deo dugačke istorije stradanja ovog grada. I ja sam večera slušajući i vladiku Sergija i Dušicu i mog prijatelja Milorada pomislio koliko sam srećan što sam danas i večeras mogao da budem ovde sa vama, što sam ponosan da mogu da predstavljam Srbiju i Beograd i Leskovac i Niš i Kragujevac i Novi Sad ovde u Drvaru, a znam koliko volite sve te gradove. Što znam koliko vaša kuca, srca kucaju za Srbiju, ali hoću da vam kažem da naša srca kucaju i za Banja Luku i za Drvar, za sva mesta gde naš narod živi, i da ćemo uvek biti uz vas i zajedno sa vama. Mi večeras obeležavamo stradanje našeg naroda. Nekako u poslednjim godinama svi oko nas pokušavaju da umanje srpske žrtve, da nas proglase krivcima i agresorima za sve što se zbivalo, i to ne samo u ratovima 90-ih, već odjednom mi Srbi, od onih koji su oslobodili prostor bivše Jugoslavije, postali smo agresori i fašisti, a oni koji su stvarali nacističke države na ovim prostorima, iznenada postadoše oslobodioci. I vidim ja kako je svima neprijatno da o tome govore. I vidim ja kako svi beže od te teme. I vidim kako svi ćute u našem narodu, jer naš narod je dobar. Naš narod ne bi da se svađa ni sa kim. Naš narod bi rekao, pusti neka govore šta žele. A ja kažem, u redu je. I ni jednu reč lošu nećemo reći ni o kome drugom. Reći ćemo, poštujemo Hrvate, poštujemo Bošnjake. Želimo u miru da živimo sa njima narednim desetinama i stotinama godina. I to je jedina budućnost za koju se zalažemo. Ali ne damo nikome da izvrće istoriju i da od žrtve pravi dželata. Ne damo nikome da od srpskog naroda pravi krivca za ono za što srpski narod nikada nije bio kriv. I štitit ćemo svoj narod. I ja sam večeras sam rekao našim ljudima i ovde na sastanku u opštini, rekao sam, znajući kroz kakve muke i kroz kakvu patnju je naš narod prošao ovde, posebno 95. pa na ovamo, plašeći se za svoj opstanak, plašeći se za svoju decu, koliko smo dece samo na Petrovačkoj cesti nedaleko odavde izgubili, ne znajući šta će da im se dogodi sutra, rekao sam ljudima, ljudi, mi nemamo gde. Moramo da živimo tamo gde smo vekovima živeli i moramo da promenimo svoje ponašanje. Mi Srbi moramo da budemo jedinstveni, da čuvamo jedni druge, da budemo jedni iz druge, da budemo jedni sa drugima, da razumemo jedni druge.